Grupa hodočasnika zorom kreće u svetu zemlju. Ja bih da pođem sa njima. Mislim da se neću vratiti. Zbogom, Petkana. Zbogom, brate. Mnogo se plašim, Petkana. Bojim se ostaćeš sama. Neću ostati sama. Ne valja ti to da devojka luta sama po polju. Ovdje ti ima svega, zli ljudi, divlji zveri, svega. Čuvaj se. Daj mi snagu da bih mogla da ti služim. Drugačiji ste od svih devojaka koje znam. Ja vas volim. Gospode, odbrani me od najvećeg zla. Misliš da je gotovo? Čućemo i tvoje posljednje reči, Petkana.